Pri kraju smo programa Beograd dobro jutro. Kao što smo najavili na našoj videoliniji, našem videopozivu je glumica Katarina Žutić. Katarina, dobro jutro ili dobar dan već. Dobar dan. Čujemo se, vidimo se, super. Katarina, ovih dana je naravno veoma aktuelna serija Familija u kojoj ti naravno igraš. Tako reći porodica, ipak nemojte baš Familija. Porodica, pardon. Porodica naravno u kojoj igraš Slavicu Đukić Dejanović. O seriji Porodica dosta se naravno priča. Kakvi su utisci tvoji i kakve si ti informacije dobila o reakcijama publike? Pa, svi su jako uzbuđeni, svi gledaju. Ja ne znam koliko ljudi, oni tamo imaju neko merenje koliko ljudi gleda tu seriju, ali ja bih rekla da svi gledaju. Mislim, svi ono stariji od tipa 30 godina, svi gledaju. I mislim da je prosto to toliko tema aktuelna nama, da jednostavno mi ne možemo da ne pratimo to. E sad, serija sama po sebi je urađena, videli ste već, onako jako uzbudljivo, jako strašno, potresno i ne znam, ja sad jedva čekam da vidim kako će se večeras, kako izgleda i ta poslednja epizoda. Naravno, čitala sam scenario još onda, pročitala sam ga u dahu zaista, uopšte nisam mogla da se odvojim. I eto, to je to. A što se moje uloge tiče, kao što ste videli, to je jedna, kako da kažem, bočna uloga koja je vrlo efektna, očigledno, pošto, ne znam, baš me je puno ljudi zvalo da mi kaže da im se dopada. Mislim da je i zanimljivo snimljeno, jer je onako kao polu, nije polu, nego kvazi dokumentarno, i to daje još jednu realističku crtu celoj ovoj našoj priči, koja znamo, mislim, koliko, šta su činjenice, to znamo svi, jel? Mnogi su se pribojavali da će možda likovi da odu, tačnije glumci, da odu puku imitaciju tih likova, ali mislim da je pronađena neka dobra mera između takve te imitacije i dramske uloge. Pa hvala vam ako tako mislite. Ja sam se isto toga vrlo plašila. Mislim, stvarno je klizav teren, pogotovo kad igrate nekoga, neku osobu koja je vaš savremenik, jel? Mislim, konkretno žena je još uvek aktivna u politici, mislim, tu je, s nama je i danas. Tako da sam se ja trudila da to ne bude, dakle, samo puka imitacija, iako sam u tome uspela, divno. Mislim, imala sam neku realnu radnju koju je trebalo da sprovedem u toj seriji i ja sam se toga držala. A ovo je prosto samo bio, mislim, da nije bilo uopšte imitacije, onda opet nekako bi bilo golo. Mislim, nismo mi izmislili te likove, jel? Znači, moralo je biti neke imitacije. I sad tu taj balans... Kombinacija jednog i drugog po klizovom terenu, ali dobro je. Tako je. Pa koliko smo se snašli. Ali nekako mi se čini da jesmo. Kako si ti pripremala za tu ulogu? Da li si pratila, gledala intervjue, nastupe Slavice Đukić-Dejanović iz prethodnog perioda? Naravno, da. Ja sam pogledala, mislim, sve što je ikad izašlo o njoj na YouTube-u. Pratila sam onako, pokušavala sam da vidim tu mimiku, da vidim gestikulaciju, pokrete. Pa i tako, eto, na osnovu toga sam ušla u taj posao. Sad možda sam malo ipak i preterala, ali dobro, ajde sad. Nije, super. Pratimo i danas naravno poslednju epizodu serije Porodica. Šta je aktuelno kod Katarine Žutić trenutno? Pa tu sam u pregovorima za neke, da, jasno mi je. Ne pitate me privatno šta je aktuelno. Dakle, pa u pregovori sam za neke nove serije i tako, nisam sigurna da li smem sad da vam to govorim. Glavno, neke dve serije su nove. Trenutno sam izašla, ono što sam sigurna da mogu da vam kažem je da sam izašla iz snimanja druge serije Švindleri.
gde imam jednu jako lepu ulogu i pravo da vam kažem, jedva čekam da to krene pa i da gledam. Čekamo i mi, naravno to. Hvala puno na ovom uključenju i svako dobro. Bilo ovo... Hvala vama, prijetno. Hvala. Bila ovo glumica Katarina Žutić, a mi smo na samom kraju programa Beograd Dobro jutro. Hvala vam što ste u prethodna 4 sata bili sa nama. Ostanite naravno i dalje slede najnovije vesti. Želim vam prijatan dan.